civili viciatos, muitas mudetele, sanghelele che dos, tele cotetele dos. Da, znam, neobično smo počeli ovo druženje, ali nisam odolela da vam ne pustim prvo šopske pripevke. I evo, predstavim Jovanu Zukanović. Zdravo, Jovana, dobrodošli u Neka pesma kaže i ti, a i etno grupa Zlatnik. Nešto kasnije ćemo da, naravno, pozdravimo i predstavimo gledalcima celu etno grupu. Dobrodošli svi. Bolje vas našli i hvala puno na pozivu. E sad, ove šopske pripevke, samo nam kaže iz kog je to kraja? Šopske pripevke su bugarska tradicionalna pesma, doduše aranžirana, ali eto, to su Bugari negde prvo započeli da svoju tradiciju tako aranžiranjem predstave i svojom narodu, a i drugim narodima. Eto, otkrila sam vam da je etno grupa Zlatnik. Nešto kasnije ćemo reći i otkriti kako je Jovana došla uopšte na ideju da osnuje ovako jednu lepu etno grupu. Moj gost Neka pesma kaže. E sad, dobrodošli vi, poštovani gledalci, naravno na kanalu ste Radio Televizije Vojvodine. A pošto je ovo jubilarna 10. sezona našeg druženja pod kapom Moje medijske kuće i vaše pre svega, zbog vas smo tu, bila mi je želja da ugostim i neke ljude bez kojih ja ne bi mogla da dođem do nekog određenog nivoa i da ovih 10 godina i prođe, jer smo išli sve više i više i kriterijumi su bili sve stroži, pre svega zahvaljujući šefovima orkestara sa kojima sam sarađivala, pa i članovima istog. Znači, pričam i o Tamburaškom i o Narodnom orkestru Radio Televizije Vojvodine. Dugogodišnji šef ovog orkestra i onaj sa kim sam počela ovu emisiju da radim Neka pesma, kaže Mićo Janković, virtuozno harmonici i moj drug, i znam od malih nogu i mi se ne persiramo i odmah da se ogradim. Miće, dobro mi došao. Tako, dobro te našao. Drago mi je da si odmah to rekla, da i meni je lakše da sa tobom komuniciram. Tako je, prosto ne ide. Apsolutno ne mogu da se uklopim u vi koliko godina si prisutna u mom radu, pogotovo kada si bila najbolji solistkinja, najbolji ansambla u Kudu Svetozar Marković. Igrač najbolji. Najbolji solista. Miće svirao, ja sam igrala. Kako je on svirao, mi se uvek našalimo. Miće, dobrodošao mi. Dobro vas našao. I dobio si divne nagrade, kasnije ćemo da se pokolimo i gledalcima. I naravno, uz Miću, veliki čovek, veliki umetnik, čovek koji je, kako Mića na harmonici, tako on na violini virtuozno svira. Isto je bio šef Narodnog orkestra u ovoj medijskoj kući, ali nešto malo pre Miće. Miće ga je nasledio. Ja sam ga pozvala i on se ovako odazvao pozivu i na tome mu hvala, Lučijan Petrović. Lučijane, dobro vi meni došli i hvala što ste došli. Sad ste u penziji, uživate, a ja vas malo uznemiravam. Meni je posebna čast. Ne znam po koji put već da gostujem godinama u vašoj emisiji. Posebno mi je drago. Ne, vi ste dugo godina svirali tamo, pa smo zajedno stvarali. Na to ste mislili. I to je tačno. Violina, bez violine nigde, tamo je Mićina harmonika, a tu je i veliki, sada aktuelni, veliki Narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića. E, dobro, ako se slažete, da mi u nastavku emisije još jednom čujemo, ali sada uz pratnju orkestra, ovo je bilo akapela na početku, i da vas vidimo sve na broju. Može? Ima jedna pesma koja kaže Bolna ljuba, bolna leži. To je Kosovsko pomoravlje i etno grupa Zlatnik za početak. Uživat ćete sigurno, sam u narednih 50-ak minuta. Bolna ljuba, bolna ljuba, bolna ljuba, bolna ljuba.
negde i potpisujemo kao Miću Jankovića, ali malo ljudi zna da je njegovo pravo ime Miroljub. I to je interesantno, nije se bunio. Svih ovih godina smo potpisivali Mića i to ti negde prija. A svima nam je srcu drago Mića, kako da ti kažem, prosto je tako. Tako da stvarno malo ljudi zna da si Miroljub u ličnoj karti. Od dana kada sam počeo da sviram, tako su me zvali Mića, samo sam imao još jedan mali dodatak, mali Mića, jer je u to vreme kada sam ja počeo bio još jedan veliki Mića, to je bio pokojni Mića Vojnović, pa da bi nas razlikovali, onda su kad pitaju ko svira, svira Mića, oni ne znaju ko, kažu mali, onda se zna da sam to ja. Ja sam zamolila kolege iz arhive naše kuće, iz dokumentacije, da mi pronađu neke arhivske snimke i tvoje, i našeg divnog Lučija. I evo, ja sam odabrala, vidi kako si bio mlađani i lep momak i svirao si sve u 16. Mnogo si snimao, mnogo si svirao. Jeste. I ova kuća je negde, isto tu negde, tvoja. Jeste. I evo sad kad gledam ove snimak. Ja sam se ugradio svakako u kuću, gledajući sve to što je unazad iza mene i Lučija, s obzirom da smo to sve stvarali zajedno, pa moram i da ga spomenem, naravno. Tako je. Kaži mi, kako ste uopšte došli ti i harmonika u kontakt? Kako se ta ljubav stvorila? Otkud harmonika u tvojom životu? Pa ne znam, jednostavno sam je slušao tada na radiju. 60. godina, drugo ništa nije bilo osim radija, ni blizu tehnike koja je danas, i zavolao sam taj instrument. Bilo je teško upisati se u muzičku školu zato što nije bilo nastavnika dovoljno, jer je bilo puno njih koji su želi harmoniku da sviraju. Mene su ubeđivali da pređem na neki drugi instrument, međutim ja sam bio tvrdoglav, samo harmonika. I u prvom razredu je meni harmoniku predavala u stvari profesorica solfeđa, koja je toliko znala za prvu godinu materijala da može da mi pokrije prvu godinu, a od tada sam imao posle toga jednog izvanrednog profesora klavira. I dalje nije bilo profesora harmonike, imao izuzetnu klavirsku tehniku i prstored. I to sve uglavnom sam od njega naučio i još mnogo toga u međuvremenu. Znači, nije bilo ono da kažem nekog, evo Luči i ti, ovo je zanimljivo, zajedno na sceni, i toliko ste toga i putovali i svirali zajedno. Jest. I toliko koncerata. Jest. Divnih uspomena. Ali htio da zaključim da to nije neko nasljeđe iz porodice, ljubav prema instrumentu, nego ne, je to nešto što se tebi dopalo. Ne, tata je svirao frulu kao dete. Otac je malo frulu svirao kao dete. Pa tako je, tako je. Tako nije da je to bilo motiva iz porodice, tako jednostavno se desilo. Tako je bilo suđeno. Tako je bilo suđeno. Ja ću samo dodati da si predsednik Kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković Novog Sada, dakle predsednik Skupštine. Tako. Jeste, predsednik Skupštine društva i korepetiram veteranima moje nekoj generacije. Kako je to divno, pozdravljam sve u Kudu Marković, jer je to moj kud. Tako je, koji zaista onako osjećam i volim. I potpredsednik Saveza Svetozara muzičkih umetnika Srbije, tako da to prosto ne zaboravimo da napomenemo. I dok uživam u ovim arhivskim snimcima, moram da ti čestitam na brojnim nagradama. I to Hvala. Na ovim najnovijim. Evo, sad ću gledaocima da pokažem. Pazite, čestitka nacionalni estradno muzički umetnik Srbije Miroljub Mića Janković. Molit ću fino da se ovo vidi. I ja ne znam da li si brojao svoje nagrade, ali... Zaista ih je sad puno. Onako da kažem, kad se rekla Miće donesi, ono bar najsvežije, kaže dobro, dobro, pošto znam da su police pune. Pa one ranije, mislim da si najavila jednom prilikom, međutim, ove dve su mi sada najdraže, izuzetno drage. To je proglašenje za nacionalnog umetnika i ovo sam dobio od Ministarstva unutrašnjih poslova za sve ono što sam učinio za policijsko školstvo. I čestitam ti na svim nagradama, Miće, i drago mi je da si došao. Hvala. I eto, od svoje 12. godine čak sviraš po raznim ansamblima, sa orkestrima, od muzike živiš i u muzici uživaš. Ja ću te zamoliti, šta ste spremili? Ajde, dobro, ja sam, tu se nisam mnogo mešala, to se ti i Bojan dogovarali. Pa jednu sam sa onom kratko jednu simpatičnu kompoziciju i jedan instrumentalni bok, naš splet, neki naših igara. Hoćemo prvo splet. Šta god. Jel može splet? Može. Molim vas, dakle, Miće Janković i Veliki narodni orkestar uživamo u jednom spletu. Ajde, iznenadite nas. Thank you.
sada ponovo arhiva naše medijske kuće i kako sam za Miću Jankovića, našeg divnog, našla ilustraciju, apsolutno ima puno materijala i vezano za divnog, za maestra, aranžera, dirigenta, koncert, majstora i virtuoza na divnom, divnom instrumentu kao što je violina. I ovo je jedan, ja mislim, od prvih videoklipova, spotova koje je naša kuća uradila, naš divan Luči svira Ševu. Lučijan Petrović, drago mi je da ste došli još jednom, Štefan Petrović, se rodio u Zrenjaninu u Bečkereku i onda je 61. je li tako, došao na radio Novi Sad i ovde proveo u ovoj kući skoro 60 godina. 60 godina. Ajde da kažem, evo, za razliku od Miće, koji nam je otkrio da mu tata nije preneo tu ljubav prema harmonici, nego je on to nekako sam došao do tog instrumenta, vama jeste neko iz porodice preneo ljubav prema violini, je li tako? Tako je. Otkud violina u vašem zagrljaju? Pa eto, ja sam nasledao ljubav za muziku i za violinu od oca. Divno. Vikentija Petrovića. Čuveni violinista. Violinista koji ima izvrstan orkestar koji i dan danas produžava tradiciju, to je orkestar Lira. Jedan od najboljih orkestara u to vreme pa i danas. Vi ste, rekoh, i dirigent, tako da ćemo vas videti upravo u ovoj ilustraciji. Vrlo često ste dirigovali, i svirali i dirigovali orkestrima, tako? Tačno. I sarađivali ste sa vrhunskim umetnicima i muzičarima, ali tako? Tako je. Ajde da ispričamo ovu priču. Kada ste došli, prijavili ste, već je Lučijan bio onako vrsni violinista, kada se prijavio na audiciju za člana orkestra u Radio Beogradu, pa su pitali Lučijane, pa šta ćete vi ovde, pa vi ste već svoje mesto zaslužili, ali tako? Šta vam je Boki Milošević rekao? Pa Boki me je pozvao i naravno i Ljubiša Pavković, vrhunski umetnik, da se pojavim na audiciju za prvu violinu Orkestra Radio Beograda. Audicija je dugo trajala jer je bilo puno kandidata. A vi ste naravno primljeni. I ja sam stigao negde oko 5-6 popodne i naravno mene su izabrali i ja sam položio audiciju. Ali nisam otišao za Beograd. A niste? Ostao sam ovde u Novom Sadu. Kolege i prijatelji i direkcija Radio Televizije je uticala da sam ostao u Novom Sadu. Ali sam sarađivao i dalje puno i više puta sa orkestrom Radio Televizije Beograd i Radio Beograda na raznim festivalima, koncertima i tako dalje. Upravo te dok reći, Beograd često spomenete, volite Beograd i volite da sarađujete sa tamošnjim divnim umetnicima, a tamo ste završili violinu, da kažem, srednju. Je se u klasi profesora Rajka Dojčinović, jednog vrsnog profesora i violiniste, koji je predavao i u školi muzičkoj, školi Stanković, a i na Akademiji muzičkoj. Lučijan Petrović, moj gost, evo, gledamo zaista divne inserte iz naše arhive. Hvala kolegama koji su mi pomogli u ovoj pripremi. I kao i Mića, zahvaljujući harmonici, tako je i Lučijan, zahvaljujući divnoj violini, obišao svet. Obojica su svirali mnogim državnicima, dakle, velikim imenima, pa i Titu, videh ja i neke snimke na tu temu. Mnogo mi je drago da ste tu i ono što sam ja zamolila gospodina Lučija, je da u ovoj, kada kažem, jubilarnoj našoj televizijskoj sezoni, kada je ova emisija u pitanju, odsvira fenomenalnu Ševu, jer ja znam da niko to bolje od njega ne čini, bar ja nisam čula. I sad nam kažite, da bi da gledalce malo edukujemo, ko je komponovao Ševu? Ševu je komponovao čuveni violinista Grigoraš Dimiku. On je bio i kompozitor i vrlo poznate i čuvene Hore Staccato. E, tako. Tako da znate, slušamo čuvenu Ševu, sad smo čuli koju je stvorio, i Lučijana Petrovića, mog gosta, i Narodni orkestar, sve ovako u kompletu. Uživajte. Thank you.
Divna pesma iz Vranja, Jovana Draga Zukanović. Već smo te predstavili gledaocima, ali želim sada da predstavimo i ovu divnu etno grupu. Ali za početak, Kaži suto je jedna pesma koja se ne peva često. Čini mi se čak zaboravljena, ali potpuno fenomenalna iz Vranja, tako da volim što ste oživjeli. Jovana, ajde da prvo kažemo nešto gledaocima o tebi. Ja sam tebe više puta ugostila. Imaš glas... Nešto bi rekli, bombona. Inače si po struci učiteljica. Učiteljica, tako je. Otkud tebi etno i tradicija uopšte u tvom životu? Ovako lepe tradicije u ovom pesmu. Pa nekako je to došlo dolaskom u kulturno-umetničko društvo i prvo sam počela da igram folklor, pa to se nadovezalo nekako i tradicionalno pevanje. Ja sam ja pre toga svirala i pevala, ali ne ovaj žanr. Ajde, predstavi nam, dakle, etno grupu Zlatnik. Dobrodošli svi, da ne zaboravim i momci i devojke. Etno grupa Zlatnik je nastala nekako iz moje želje da pokrenem nešto svoje, da kažem. Do tad sam ja radila sa drugim ljudima, radila za druge ljude. Ovde sam htela da negde sa ostalim svojim prijateljima budem idejni tvorac svega i da se nekako mi samo pitamo i da mi određujemo repertoar i tako dalje. Dobro. I tu sam imala neku viziju ko bi bio u toj grupi. Eto i ovo je autorska pesma koju upravo slušamo. Njen autor i muzike i tekste, Bojana Prišunjak, ona je ovde sa nama. Takođe i autor pesme Heroji Košara, naše druge pesme je ona. Tako da negde te Bojanine pesme su mi isto bile pokretač da oformim grupu koja bi to snimila. Tako da tu su zapravo sve moji prijatelji. Ja sam sa njima radila na različitim mestima u kulturno-umetničkom društvu. Profesor Kanđa Lazović koja je meni predavala u gimnaziji, moj rođeni brat i sestra. Tako da si jedna mala odabrana družina. A koliko vas ima sve ukupno? Ima nas ukupno 13, nažalost ovde je danas samo 11. Samo 11. Samo 11. Nisu mogli dva člana da budu tu, Bojana i Petar. Pozdravljamo ih ovim putem. Tako da, eto, ako treba i posebno da kažem kako se ko zove, može i to. Vidi, ja svima želim dobrodošlicu i drago mi je da vidim da se neguje tradicija. Vi ste svi, zapravo ne živite od muzike, nego ste svi različitih zanimanja. Moje pitanje je, divno je, znači, negovati tradiciju, imati ljubav prema takvoj pesmi, ali kako sve postižete? Onako, iskreno da vas pitam. Ima li se vremena? Dan ima samo 24 sata. Znam da ste jedva stigli svi, namerno to pitam, jedva stigli svi na pa vremena je malo, ali je ljubavi puno. Tako da to, zaista ljubav je pokretač svega ovoga i onda nekako se uvek nađe vreme. Iako smo stvarno svi različitih i godišta i zanimanja, eto, najstarija članica Sanja je 60 i neko godište, a najmlađi je Aleksa koji je 2005. Tako da tu imamo zaista i srednju školu i fakultet i poslove i sve što nas negde sprečava, ali mi dalje opstajemo. Što je postižete. Dobro, ajde sad samo za trenutak. Za kraj da se vratimo na repertoar, na pesme koje pevate i odabir istih. Rekla si da ste želeli da ono sami carujete u svom carstvu i da sami birate šta ćete pevati. Ali opet mora da postoje neki kriteri. Pa jeste. Kako se rukovodi? Ja sam zaista otvorena za predloge uvek bila da mi predlože. Sad prosto gledamo da to budu uglavnom tradicionalne, srpske tradicionalne pesme, ali obožavamo i makedonske i bugarske i generalno s područja Balkana. Ali takođe negujemo i ove novije, da kažem, pesme u tradicionalnom duhu. Zato se i trudimo da ih i mi sami stvaramo. Pa eto tako i pesme Hristos Voskrese i Heroji Košara. I ja se nadam da ćemo u narednoj godini još pesama objaviti koje su tako inspirisane našom tradicijom. Dame i gospodo, dakle, etno grupa Zlatnik. Volim da vidim naročito mlade ljude i vidim da naše lepe tradicionalne pesme nisu zaboravljene. U nastavku emisije čućemo jednu od pesama. Mnogo toga mi se svidalo. Ja sam imala želju, ja bi tri specijalne emisije napravila kada su pitanje tradicionalne pesme, ne samo u Srba, mislim, nego onako iz celog regiona. Ali ima jedna simpatična pesma, molim vas, obratite pažnju na tekst. Kaže, na rijeci pokraj starog mlina, to je inače pesma iz Ajde ti... To je pesma iz Kninske krajine, pesma na bas. To je znači da je novije seoske prakse i nama je bila jako zanimljiva, vidjet ćete zbog jednog pripeva koji se non stop ponavlja. Dobro, čekaj, rekla si na bas, to je
seoski, kako si... Novije pevanje. Novije pevanje? Približnije zapadu, da kažem, prijemčivije uvu nego ono starije. A koje još postoje, samo nas poduči, ima na bas, na glas. I sad postoje od kraja do kraja različite varijacije na temu. Naprimjer, mi jako volimo i groktalice, one su karakteristične za bosansku i kninsku krajinu, tako da one su negde van te kategorije na glas, na bas, ali su nam jako dragi. Ajde da čujemo, dakle, etno grupa Zlatnik i na rijeci pokraj starog mlina, kninska krajina je u pitanju. Znači, tekst je, znači, fenomenalan. Pazite tek ovu pesmicu. Idemo u nastavku, uživamo. I hvala vam što ste došli. Hvala. Čom udaram, na mlinara očicama šaram, perem, perem, prakljačom udaram, na mlinara očicama šaram. Mene majka, preko brda zvala, preko brda zvala, jesi li će? Rubine oprala, rubine oprala, perem, perem, prakljačom udaram, na mlinara očicama šaram, perem, perem, prakljačom udaram, na mlinara očicama šaram. Još ni otpočela, rubine mi, rubine mi, voda odmijela, voda odmijela, perem, perem, prakljačom udaram, na mlinara očicama šaram, perem, perem, prakljačom udaram, na mlinara očicama šaram. Zahvaljujući Kulturnom centru Mladost iz Futoga, naučili smo puno o nošnjama. I evo azbuka nošnje, početnica, divna knjiga, hvala puno. I sada ćemo da vidimo i otkrijemo šta je to oglavlje, ako niste znali. Na slovo O, oglavlje. I samo mu ime kaže, sve ono što krasi žensku glavu, ono što se na glavi nosi. U našoj tradiciji samo devojčice su išle gologlave. Nosile su maramu ili kapu da se zaštite od vremenskih prilika i neprilika, hladnoće, prejakog sunca, kiše.
U svim ostalim periodima života, od devojke za udaju pa do bake, pokrivalo za glavu je otkrivalo mnogo o ženi koja ga nosi. Po oglavlju odmah možete znati da li je žena devojka za udaju, verenica, mlada, majka ili baka. Svako oglavlje priča priču. Nije bilo samo ukras. Trebalo je i da zaštiti ženu od uroka i zlih sila, da donese sreću i plodnost. Nema ženske nošnje koja nema svoje specifično oglavlje. Od najjednostavnijih manjih kapa ili češljeva za kosu do najkomplikovanijih i najskupocenijih oglavlja. Najskupocenija, najupečatljivija i najlepša su nevestinska oglavlja. Koliko god vam bila lepa i ekscentrična, danas ih ne biste rado nosili, jer su poprilično neudobna, teška i komplikovana za nameštanje i zahtevaju posebne frizure koje se često prave satima. Ovo su nazivi samo nekih oglavlja. Crvenkapa, pokosnica, džega, zlatara, ubrađaj, ručnik, krpa, roga, ovrljina, tarpoš, čelenka, tasfes, perjanica. Žali zare da žalimo, kako će se razdvojimo. Ti od mene, ja od tebe, ja će idem na daleko, ja će idem na daleko, na daleko. Belogranje će se piše mu kumite, u kumite, mlad kumita. Će uzmem kraljsku sablju i toj kraljsko sve oružje, pa će idem čekupčinju prešev kazu, pa će pređem bardar vodu bež golemu, će se tepam stija Turci Arnauti. Žali plači da žalimo, kad će slunce da ogreje, kad će slunce da ogreje, ti pomisli od Boga je, pa da znaješ što je mojo, to je mojo belo lice, ti da znaješ što je mojo, to je mojo belo lice. Kad će vetar da poduvne, ti pomisli od Boga je, pa ti rekni to je moja blaga duša. Kad će rosa da zarosi, ti pomisli od Boga je, pa ti rekni toj su moje drobne suze. Thank you.
poštovani gledalci, na pažnji i hvala mojim gostima. Mićo, hvala što si došao. Hvala što si me pozvao. I čestitam još jednom na ovim divnim nagradama. Hvala na to. Lučan Petrović, hvala vama od srca. Drago mi je. I da zasvirate violinu na Uvce, molim vas, još koji put, našim gledalcima i meni. Trudit ću se. Hvala vam puno. Za sam kraj, čuli smo i a kapela i uz pratnju orkestra. Evo, za kraj ostavih vašu autorsku pesmu, Hristos Voskrese i etno grupa Zlatnik. Jovana Zukanović, hvala što ste bili. Hvala puno i vama na pozivu. Veliki narodni orkestar RTV-a naše kuće pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala puno svima. Hvala ekipi na realizaciji emisije. Vidimo se u premijernom terminu za 7 dana, utorak veče 21 sat. I ne zaboravite YouTube kanal Neka pesma kaže RTV. Ja vam svako dobro želim i za kraj slušamo Hristos Voskrese, dakle autorsku pesmu etno grupe Zlatnik. Prijatno. Kraj crnog druma gde nadleću laste, šuljave ruke, pogaču belu, zrno po zrno tu ljubav raste za zemlju moju. Ali ničeg više se ne bojim. Dok u ovoj svetoj noći pojem pesmu Vaskrsnuća, u Srbiju ja ću poći, dok je mraka bit će i svanuća. Moj otac.